I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moje nove video. Danas u ovom videu, kao što vidite po naslovu, hiteri mogu da mi puše kurac, kao što sam već rekao u naslovu, mislim to ste već videli. U ovom videu ću samo da objasnim neke stvari o onoj prošloj pesmi, znači svi oni kao fanovi valjda su mi pola njih u škole govorili kao aj kad će više izaći. Onda u komentarima, ne baš toliko, ali da, kad će pesma stalno na Instagramu i to. Tako, teli ste brzo pesme, ja ne znam šta ste očekivali, da napravim najbolju za jedan dan, ne kontam. Znači, em što sam morao da pravim neku kao srećnu pesmu, sa tim bitom, znači, pesma nije toliko loša, jeste loša, ja priznajem. Nije dobra kao prošle one pesme, ali nije toliko loša, što ne kažete za one prošle pesme, kad sam napravio prošle, preprošle, da je predobro da nego čim malo lošiju napravim, i to zbog bita, jer je tarnjavak zbog zato što nisam mogu naći nigde bit, znači ne znam šta očekujete, nisam ja cobi da pravim pesme, ko da imam studio, bukvalno nemam ni mikrofon ljudi, a napravim pesmu bolje od pola ovi što imaju stvari, mislim na ove prošle dve, a ovu sam napravio bukvalno što sam obećao. A znači ne mogu da postignem, jer nije raspust da samo uzmem da se koncentrišem na tu pesmu i kao sada da je pravim. Znači em što sam trebao da vam snimam vide, em što sam trebao da idem u školu na treninge, znači 100 stvari po kući, znači ne može tako da se uradi pesma. Ovi profesionalci imaju studije, mikrofone, ljude, ja nemam nikog, sam radim, ja da sam našao kamermana da me snima i onda kao uradi malo lošiju pesmu, to jest ne malo lošiju, jeste lošija od onih, ali to je najviše zbog bita, jer s tim bitom ne može da se repuje, onako, mislim može, ali zato zvuči kao da nije tečna, nego da ide naprimjer kad pevam hvala vam, moram tako da pevam zbog bita, zato što ide tn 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 tn, ne ide bit da mogu da pevam tečno, nego mora tako da se peva. Sad vi ne kontate, nikad niste pravili pesmu u životu, pa morate da serete odmah, Naprimjer, neki lik što je napisao, mislim, ja ne kontam, ako vam se ne sviđa pesma, nemojte slušati, Ne kontam što, ako hoćete pesmu da slušate, slušajte. Znači, toliko ste me, pitali kad će pesma, evo vam pesma, slušajte. Znači, ja ne mogu da je napravim sam, bez ičega, dok je škola i dok imam treningi i sve ovo ostalo, znači nije raspust, nisam samo skoncentrisan na to i trebam još i vide da snimam, ne mogu da napravim pesmu kao a ne još bolju kako ste očekivali, a još je i pozitivna pesma, da je diss track bar napravio bolje, zato što znam bolje da pravim diss trackove i na primjer one pesme koje su brže, a ovom iskreno ni ne znam toliko da pravim, zato što treba da pevam kao nešto srećno, a nije mi ni bilo do toga, znači iskreno bio sam umoran, 3 ujutru sam pravio pesmu da bi vam što pre izašla i onda opet serete. Mislim, dobro, vidite, vi kako hoćete, ja sam napravio pesmu, ko će je sluša, neki sluša, šta da vam kažem. Teo sam da vam izbacim ovaj video, da vam objasnim nešto fanovima i ovim hejterima retardiranim. Mislim, mene boli uvo, hejteri mi bukvalno samo dižu popularnost, serite mi 100 puta, ja vam neću nikad obrisati komentar zato što samo to mi diže u recommended mi vide, znači dobijam više pregleda zato što imam više komentara, ide brže u recommended i sve to, tako da nije nešto, mislim pesma za jedan dan sad ima 140 pregleda, ima 30 lajkova i 9 komentara. I što je najjače, ljudi mi govore da je dobra pesma, da je pozitivna, ja im kažem, a iskreno, nije toliko dobra, ali nisam mogao bolje napraviti. I ja iskreno kažem, a ovi koji seru neće reći da, ok, priznao si, nije dobra, ali dobro možeš da napraviš bolje, zašto si napravio bolje pesme i to mnogo bolje, bez ičega, pre mjesec dana i to dve, i sad ne, nego će oni da kažu kao, sranje, mani se muzike, ko neki onaj lik na komentaru, pa i poslušaj one prošle dve pesme, pa da vidimo, šta imaš da kažeš, mislim serite ju slobodno, boli mene kurac, šta da vam kažem, tako da, naravno da ću snimati još i pravit ću pesme i sve, boli me kurac, šta pričaju ovi hejteri i to, tako da, danas će izaći ovaj video, a sutra će izaći neki video, drugi, smislit ću nešto, tako da probat ću opet svaki dan da snimam video i ako je teško, znači ko još radi,
puno stvari ko, što ja radim, neću ja sebe da hvalim, ali mnogo stvari radim i svemu treba da ono, da budem što bolji, ja, naprimjer ako nisam bolji, onda će da kaže ovaj jedan, a, mislim, ne jedan, nego lupam, dajem primjer, će da kaže, a šta, nisi ovo uspeo, ovaj, retardina, a ne pita se šta ja imam na drugim stvarima još da radim, mislim, ono, ali dobro. Ovaj, tako da, sad sam došao bukvalno iz škole, odmah sam teo da vam snimim video, pogledao sam pesmu, kako je išla. Mislim, nije da, nije uopšte da je loša, da je, da je loše prošla, ima 30 lajkova za jedan dan, ona prošla mi ima za mjesec dana 48 lajkova, tako da ono, hvala vam, izgleda da vam se sviđa, ali stvarno ono, ti likovi što seru, znači, ne mogu ih shvatim. Ja ne znam jednostavno što ne kažu, ili što samo ne pogledaju i okej, okay, izađu, ajde, ako će da kažu nešto loše, i ja im odgovorim sa tim, na primjer, da znam, priznajem, nije toliko dobra, ali poslušaj one dve pesme, bit će boljih. Ne, oni neće reći da, okej, okay, nego će opet nastaviti da seru i nešto će da priča. Tako da, iskreno, boli me kurac, neću se više raspravljati o tome, zato što stvarno, ono, ko jebete debile, tako da, sad sam došao iz škole, tako da, snimam ovaj video, to sam već rekao, i eto, teo sam samo da vam se obratim danas, zato što, već sam, znači, umoran, niću sad bukvalno da spavam, ono, koliko sam umoran, znači, i tu pesmu kad sam pravio u 3 ujutru, znači, ja sam ustao bio u 12 i išao sam u školu, išao na treningu, snimao video, ustao u 12 uveče da bi snimao pesmu, ovaj, da bi otišao u 6 ujutru, što je 6:50 zbog prečasa na prečas, onda se vratio kući, pravio spot, još popravljao pesmu, zamislite da nisam popravljao pesmu, znate kako je bila pesma pre popravljanja, znači, ali nisam mogao bolje otpevati, zato što nemam tu energiju, nemam ono, iskreno, ko na raspustu za, za tako neke pozitivne pesme, ovaj, hajpa i to ne znam kako da vam objasnim, zato što čim krene s to stvari da bude, znači, ne mogu da budem pozitivan, ono, po tom smislu, hteo sam da napravim pesmu kad sam običao, ali da je ta pesma trebala izaći na raspustu, verovatno bi bila bolja, 100 puta, verovatno, mislim sigurno. I našao bi neki bolji beat, sigurno nisam mogao ovako da tražim 100 godina beat, jedva sam ovaj našao koji je free da ne dobijem copyright, jer ne znam da pravim beatove, na čemu da ih pravim, ono, nemam ko da mi pravi beatove, tako da ono, a za moje sposobnosti, ne imanja ničega, imanja dva telefona na kojima snimam, pravim ovaj, kako zove, pesme i sve na band labu pravim pesmu, bukvalno ono, nemam ni mikrofon, tako da, po meni, to mi isto i sestra rekla, za to neimanje ničega i pravljenja je dobra, ja ne znam šta ljudi očekuju, da ovaj, neko ko krene da mora da bude kao ovaj, neko, kakav je Baka bio kad je, bukvalno, kakav je Janko bio kad je krenuo, kakvu pesmu je imao on kad ga je Baka isprozivao, pa šta. I, znači, to je bukvalno početak, sve ono se to dešava, tako da, ono, ali ljudi hejte zato što su navikli na sve, ono, jake stvari, aj neko oni uspeju nešto, aj ti probaj da uradiš pesmu, pa da ima onda, da li će da te hejtuju, ali ne, onda će, niko neće to da radi, ali ne mogu da podnesu taj teret na leđima, da im 100 ljudi to govori, zato ljudi ne uspevaju u životu, što odustaju, a ne treba odustajati, i, znači, treba da se, ono, trudiš u životu i da te boli uvoza, ostale šta pričaju, tako to mi je iskreno moj savjet i savjet bukvalno svih, ono, tako da nikom neće drugačije reći. Tako da, ono, nemam više šta da kažem, to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, da ste skontali neke stvari i to, tako da sutra će biti neki bolji video, neku priču ću da ima, zezat ćemo se malo i to, ovo je samo bila ovako, konverzacija, tako da vidimo se u sljedećem videu, ćao!